Kako se zoveš? Mi i Tanja. Šta ćemo čujemo? Pa sada ovdje imamo učiteljica i đaka, ali to je po istini toj priči. Aha, a ko ti je drugarica? Tamara. Ajde da vidimo. Jeste sami pisali tekst? Da. Oni su, uglavnom su svi autori tekstova koje sada izvode u ovom trenutku. Da, sami dakle, pišu tekst. To su oni smislili sami. Sami Bravo. Su smislili i sami izrežirali i sami to izvode. Ja to vidim prvo. Odlično. Ajde da vidim. Dobar dan, djeco. Dragana, ostavite telefon. Dobar dan. Sedite. Danas ćemo raditi sastave na dve teme. Prva tema je da sam na pustom ostrvu, a druga tema je opis kraljevića Marka. Možete da krenete. Kaži, Dragana. Nastavica, ali meni nije jasno kako treba da napišem sastav. Ne znam, Dragana, razmisli, nije ti ovo prvi put da radaš ovo. Dobro, nastavnice. Izvoli, Dragana. Nastavnice, da li treba da izmislimo da smo na pustom ostrvu ili što? Ja, Dragana, jesi bila nekad na pustom ostrvu? Ne. Pa zašto me onda pitaš? Naravno da treba da se izmislim. Izvoli, Dragana. Nastavite, htjela sam da vas pitam da li je Marko Kraljević živ. Gdje ti je to pala na pamet? Kako je moguće da je živ? Pa ne znam. Vidi šta si napisala. Ja, Dragana, ovo ti je najgori sastav koji si mogla da smisliš. Napisala si. Marko Kraljević je bio veliki junak. Prvo je bio prosac, a posle je postao veoma poznat jer je ubio svakog neprijatelja. Služio je Crnu Goru 5 godina, on je još živ i moja mama je rekla da su pre neki dan pili kafu. No daj! Bravo, bravo. Super. Znači, ovdje ima znati ono što sam ja rekao. Treba ovo da se uobliči sada. A to znači da ona je iza tvojih leđa, to može lepo da se postavi pa da se vidite zajedno, pa da se ti njoj obraćaš kako treba. I, ali u svakom slučaju ovo što ste vi uradile je vrlo, vrlo za veliku pohvalu. Ali to ćemo mi da uobličimo, pa ćemo do kraja kad bude javni čas ima da izvedemo ovo, a možemo i da proširimo još malo.